I veliki pozdrav svima, moje ime je Slobodan, a vi ste na kanalu Zen Elektronika. Sponzor videoklipa je kompanija PCBWay koja se bavi proizvodnjom štampanih ploča svih vrsta i tipova. Da sve vaše ideje postanu stvarnost, pobrinut će se iskusan tim dizajnera kompanije PCBWay. PCBWay vam još nudi i 10 štampanih ploča jednoslojnih ili dvoslojnih po ceni od samo $5. Pored toga, PCBWay vrši montažu, to jest ugradnju elektronskih komponenti na štampanu ploču i to do čak 20 štampanih ploča za cenu od $30. I to nije sve. Ako ste novi korisnik, pri prvom prijavljivanju na stranicu pcbway.com dobijate kupon od $5. Pa tako da je vaša prva narudžbina od 10 štampanih ploča besplatna. Iskoristite sve ove pogodnosti i još danas kreirajte nalog na stranici pcbway.com. Da ideje postanu stvarnost, tu je PCBWay. Evo da izvršimo malu korekciju povodom prethodnog klipa koji se radi o opravci ovoga pojačala X-Wave. Ono što je bitno da naglasim jeste da sam ja imao tu nekog video materijala već snimljenog, ali sam ga pri prebacivanju sa kamere na kompjuter slučajno obrisao. U tom videu sam zamenio osigurače koji su pregoreli i probao pojačalo, ono izlazi i dalje nisu radili sem woofera. I tako da sam ja pristupio merenju kondenzatora gde nisam uzimao u obzir tačku, zapetu, zarez ili kako god pri merenju. I tako da su kondenzatori koje sam merio zapravo, gde sam vrednost iznosio u milifaradima, to je zapravo u hiljadama milifarada, zapravo su recimo 3,7 milifarada, što nam dođe kada to pretvorimo u mikrofarade. Ako dodamo decimalu za 3 mesta u desno, dobijamo vrednost u mikrofaradima koja je, ajde neću da kažem približno, ali tu negde nominalnoj vrednosti. Svejedno ti kondenzatori moraju da se menjaju. Za sad će mi poslužiti samo kao, ajde da kažem, referenca tokom ispitivanja preostalih delova. Ja sam ovdje već ispitao sve kondenzatore i diode, i Zener diode i usmeračke i sve što se tu nalazi. One su ispravne. Sada se prebacujem na ispitivanje tranzistora koji su mi veoma sumnjivi, a onda i na sama pojačala. Pa da krenemo.